ljudi od moje podrške ko Slavi. Što se tiče budžeta, nikada nisam komentarisao mali budžet, niti pare, eto, niti da para imam. Što se tiče kuhinje, rekla si da čistim. Naravno da ću da čistim, nisam navikao ti da jedem govna. Tako da hvala. Tako je, pa za razliku od vas, govana moram ja svoje da jedem. Ajmo dalje, ko će sledeći? Ja. Ajde, Milica Kemen.